Poštovani gledaoci, pričamo o setvi kukuruza, to je ono što dolazi, to je najvažnija stvar u Srbiji i odmah da znate da su hibridi, ovi koji sada vidite, traženi Agrimax hibridi i u Srbiji, ali i svuda u svetu, izvoze se od Rusije pa sve do Evropske unije i drugih zemalja, u svakom slučaju Irana i tako dalje. Ali u svakom slučaju, da se mi skoncentrišemo na Srbiju, ovde se nama dr. Goran Starčić koji je napravio ove hibride, šta ste spremili za ovu godinu? Pa mi smo se ove godine fokusirali na stress safe hibride. To su hibridi koji su nastali metodom klasične selekcije. Odmah da navedem da to nije u pitanju GMO, pošto vrlo često ljudi mešaju te pojmove. Mi smo, kombinujući znanje, bogat genetski pool koji imamo u našem portfoliju, uspeli metodom klasične selekcije da stvorimo i kreiramo hibride koji su na izvestan način tolerantniji od drugih na uslove stresa koji se mogu javiti u procesu razvoja biljke. Znači, od onih niskih temperatura u momentu setve, posle setve i tako dalje, pa do visokih temperatura u momentu polinacije. Koji su to hibridi? U ovom momentu ih imamo 6, to su hibridi koji pokrivaju, ajde da kažem uslovno, one najbolje ili najtraženije FAO grupe zrenja. Znači od FAO grupe 300 pa do FAO grupe 600. Hibrid konkretno Dimana, Rabina, AGM5B13, Dian i Titos. To su hibridi koji smo, za koje smo mi, da kažem, u praksi već videli da stvarno reaguju onako kako smo mi želeli u postupku stvaranja tih hibrida. I moram da naglasim da ta oznaka stress safe koju mi dajemo nekom hibridu nije trajno dodeljena tom hibridu. Ukoliko se on u praksi pokaže da je zakazao iz nekog razloga, mi tu oznaku ukidemo. U ovom momentu to su hibridi koji su stvarno se u praksi dokazali i mi znamo za njih sigurno da su jako dobri i da su tolerantni na te uslove koji, evo, vidimo i sami promenom ovog klimata se dešavaju. Da, jasno, interesantno, ovaj hibrid AGM5B13. Da, Agrimax, ali to je potpuno nova generacija hibrida. Obično svi idu na nešto niže FAO grupe zrenja. Vidite na rekordne prinose, znači viša FAO grupa zrenja, čak i 500, ali nova genetika. Šta je tu pitanje? Mi u principu u tom procesu odabira i selekcije hibrida tražimo hibride koji mogu da daju najveći prinos po jedinici površine, naravno poštujući sve agrotehničke mere, poštujući gustinu, sklop i tako dalje. Pri tome, na našem podnelju ovde u Srbiji, ta grupa, FAO grupa 500, je vrlo interesantna, znači nije ni ona ultra rana, nije ni ona kasna, koja, gde naši seljaci u principu vole vrlo retku setvu sa velikim klipom i tako dalje. Da. Znači, to su hibridi koji jako se dobro beru kombajnom, zato što otpuštaju vlagu jako brzo i dobro. Znači, nemaju potrebe za veštačkim dosušivanjem kasnije. Znači, oni gubici, da kažem, te vode koja se nalazi u zrnu, su najmanji upravo kod takvih hibrida koji jako brzo otpuste vlagu. To su otprilike naši pravci u kojoj mi delujemo i to je nešto što je prepoznatljivo za naše hibride na tržištu i po tome su nas ljudi praktično i prepoznali. Znači, 5B13, to je, možemo kažemo, hit koji dolazi, u stvari koji će biti, ovo mu je prva prodajna godina, jel te za taj hibrid, ali to se sjajno pokazalo i u ogledima. Ali evo, doktore, mi ćemo ostaviti vaš broj telefona pa da se ljudi jave, vezano i za Titos, i za Dunu, za Dandi, i za Betu, Muru. To su već poznati, pogotovo i za Beta, Duna, to je kasna FAO grupa zrenja 700, znači već je poznato to svuda po Srbiji, vaši hibridi. Imate li semena za ovu godinu? Semena, nažalost, kao i svi ostali, jel tako, u ovoj celoj sezoni, imamo dovoljno za tržište koliko se traže naše seme, ali ja, eto, prosto koristim priliku da apelujem na proizvođače da ga što pre nabave, jer je potražnja izuzetno velika. Hvala, doktore. Evo, čuli ste najnovije informacije iz Agrimax hibrida. Mi idemo sad na malo drugačije teme.